Я прошу тебя, мама, прости за все, за слова непростые, за то, что я сбился с пути и жил в криминальной России. Ростовская область. Ростов-на-Дону. Регионы Ростов и Ставрополь медии су назвали «црном зоном». Учетком 80-х година 20-го века дошло до серии сексуальных убистава. Чикатило, jedan od najgorih manijaka 20. veka, držao je rekord 53 ljudska života. Konstantin Čeremuhin, ubica iz Batajska, radio je u isto vreme. Druge žrtve bile su 4 devojčice uzrasta između 9 i 14 godina. Krištopa je napadao žene, davio ih i silovao, uhapšen je za vreme trećeg napada. Roman Burcev, dereč iz Kamenšarkinskog, ubio je 5 devojčica, među njima najbolju drugaricu svoje ćerke, uhvaćen je kod 6. ubistva. Anatolij Slivko, snimatelj amater i ubica, obesio je 7 dece, streljan je. Sergej Garaško, 1993. godine namamio je 3-godišnju devojčicu u stan gde je silovao i zadavio. Mogao je lako da postane serijski ubica, ali otkriven na vreme, streljan je. Međutim, smrtna kazna nije bila radikalan lek za seksualno ubistva. Nova čudovišta izlazila su u lov, ni malo uplašena primjerima prethodnika. Niko nije mogao da ih zaustavi kada bi jednom osjetili ukus ljudske krvi. Niko, osim onih kojih su se manijaci plašili više od smrti, koji su ih osjećali iz daleka i koji su mogli da predvide svaki njihov korak. Manijaci nisu mogli da im pobegnu ili se nadaju milosti, kao što su oni sami bili lovci. Lovci na manijake. Video. Telo Lidije Ivanjiško pronađeno je na periferiji Šahtija, region Rostov, 21. februar 1995. godine. Bila je čuvar na obližnjem gradilištu, izbodena je nožem oko 20 puta. Na uviđaju je primećeno da je većina rana naneta u predelu abdomena pa do srca. Detektivi su pretpostavili da se radi o ubistvu najverovatnije zasnovanom na ljubomori. Ubistvo je izvršeno na bitovoj počvi. Скорее всего, из ревности. Ее и стали разрабатывать в первую очередь. Ubistvo, tako neobičajene svirotposti, privuklo je pažnju potpukovnika Anatolija Jevsejeva, načelnika kriminalističkog odeljenja Rostovskog regiona. Anatolij Ivanović bio je poznat kao osoba koja je razotkrivala manijake, kako su njegove kolege govorile u šali. U toku karijere napravio je kartoteku u kojoj je opisao preko 30.000 osoba osuđenih za silovanja i slične zločine kao i seksualne prestupnike. Jevsejev nije prevideo ništa, pošto je pisao knjigu o manijacima već nekoliko godina. Kao što je bilo očekivano, lovac na rostovskog manijaka odbacio je prethodnu verziju ubistva i doneo novi zaključak. Pojavio se novi seksualni manijak. Niko nije sumnjao da će Jevsejev reći nešto drugo. Nismo se ponašali adekvatno na mestu zločina. Ozbiljnost povreda koje je naneo nije bila proporcionalna njegovom delovanju. Provukao je ruku kroz njenu vaginu i pokidao je 2 metra creva. Seksualna namera bila je očigledna, pošto je žrtva bila naga, a ugodi su bili kod dojke i dalje prema srcu i vagini. Uprkos skeptici zbog kolega, drugi surovi zločin potvrdio je Jevsejevljeve zaključke. Nagi ženski leš pronađen je blizu autobuske stanice nedelju dana kasnije. Zastrašujuće rane nožem bile su iste. Ubica je ponovo pokidao žrtvenu utrobu.
Već je bilo puno ljudi kada sam stigao. Svi su otišli u hotel dok sam ja cele noći bio u kancelariji, a ujutru, kada su se vratili, pokazao sam i dokazao da je ubistva počinila ista osoba. Ipak nisu svi podržavali njegovu teoriju. Pozvao je starog prijatelja Amurhana Jindijeva, načelnika istražnog odjeljenja tužilaštva Rostovskog regiona, i predložio da se vide. Postali su prijatelji tokom istrage serije krvavih ubistava koje je počinio Romanić, kako su međusobno nazivali Andreja Čikatila. Od tada su se retko viđali, ali su se često čuli telefonom. Jindijev je odmah prihvatio ozbiljnost Jevsejevićevih zaključaka. Njega su smatrali najboljim stručnjakom za manijake u tužiloštvu. Obećao je prijatelju da će početi da radi na slučaju novog Trboseka čim završe trenutne poslove. Od tada su sve misli Jindijeva bile okrenute seriji nerešenih napada nepoznatog kriminalca. Birao bi usamljenu žrtvu. Napao bi je iznenada s leđa udarajući je metalnom šipkom. Kada bi žrtva pala, uzimao bi sve, šešir, tašnu, a onda bi odlazio. U januaru je opljačkana Kazjereva, koja je radila kao čuvar na tehničkom fakultetu. Udario je nekoliko puta šipkom u glavu, a onda joj je oteo šešir i tašnu. Nekoliko dana kasnije, Irina Riženska napadnuta je na isti način. Vraćala se s posla kada je svirapo udarena i ostala bez šešira i tašne. Detektivi su tog čoveka nazvali Šeširđija. Početkom februara prijavljena su još tri ista napada. Jindijev je zapazio surovost napadača. Nikada nije jednom udarao, mada bi to bilo dovoljno da onesvesti žrtvu. Dok je Jevsejev radio na istrazi o nepoznatom Trboseku, sljedeće ubistvo dogodilo se nedjelju dana posle prethodnog, kao da je radio prema nekom rasporedu. Obrazac je bio isti, preko 20 rana od noža, pokidana utroba, a rane idu od donjeg dela stomaka prema srcu. Najveća zagonetka za Jevsejeva bio je nedostatak znakova silovanja. Drugim rečima, nije bilo tragova sperme. Kriminalac je ubijao u gradovima Šakti, Salks i Civljansk. Da li će unutar ovog crnog trougla ubica pronaći novu žrtvu? Jedno je bilo jasno. Nikada nije radio dva puta na jednom mestu. Nadležni su naredili postavljanje zaseda na mestima gdje je moguće da se pojavi manijak, u parkovima, na grobljima, duž pruge. Koristili su specijalno dresirane pse. Operativci su rizikovali čak i da pošalju koleginice kao mamce na usamljena mesta, pokušavajući da izazovu manijaka. Rane su pokazale da kriminalac koristi nož oštrice duže od pola metra. Pitanje je kako je mogao da neprimećeno nosi takav nož. To je moguće ako je išao automobilom. Pojačana je kontrola motornih vozila i vozača. Šeširđini, nerešeni napadi i dalje su ispunjavali Jindijevljevo vreme, ali istinik je znao da je na slobodi mnogo opasnija zver. Šeširđija se je primirio posle nekoliko napada u februaru. Koristeći ovaj predah, Jindijev je otišao u kriminalističko odjeljenje. Jevsejeva nije iznenadio dolazak prijatelja, pošto ga je već dugo čekao. Da ne bi gubili vreme, počeli su da prave mogući psihološki profil serijskog ubice. Pomoglo im je iskustvo u potrazi za Andrejom Čikatilom, još više pošto je njegov naslednik kopirao taj krvavi obrazac. Kada smo kod nasljednika, Juri, Čikatilov sin, bio je među prvima koji su saslušani, i to ne kao svedok. Odmah po hapšenju oca promenio je ime, ali nije mogao da promeni gene. Godinu dana pošto je sprovedena egzekucija starijeg Čikatila, Juri je uhapšen pod sumnjom za nekoliko teških prestupa, uključujući silovanje i reketiranje. Novo ime nije ga sprečilo da koristi svoje zloglasno srodstvo.
Ужасало је, жртве показујући им крштеницу, од које се никада није раздвајао. Андрей Романович Чикатило добио је име по отцу. Ипак, на саслушању, син се одрицао свог злогласног отца. Немам ништа заједничко са својим оцем, који је живео одвојено од нас 10 година пре свих злочина. Истрага открива да Чикатило, млађи, нема ништа са недавним убиствима жена. Уђу времену, Трвосек је опет скренуо пажњу на себе. Следећа жртва пронађена на гроблју. Слика свиропог убиства била иста. Ипак, овога пута трава је била утабана, а поред тела био је омот од сира и празна пластична флаша. Детективи су пронашли и лист папира са чудним стиховима. Мој дом је гроблје. Мртваци у ковчезима су ми пријатељи. Dok su moji drugovi tama i svetlo, a niko od nas nije neprijatelj vas živih. Jazbina zveri pronađena je na groblju. Jindijev je zamišljao da se manijak krio u rupi, čekao žrtvu, krišom je pratio, a onda iznenada napadao s leđa i ubijao. Kriminolozi su pretpostavili da je ubica nizak zbog načina na koje je nanosio rane. Nazvali su ga Kepec. Zbog čega je birao groblja za svoje krvave orgije? Možda pripadnici satanističkih sekti imaju veze sa zločinima. Detektivi su proverili sve registrovane sataniste i proverili njihova skrovišta. Krvava mrlja pronađena je u jednom od njih. Uhapšeni sektaši morali su da priznaju da je to pasija krv prolivena za vreme ritualnog žrtvovanja. Operativci su ispitali veliki broj radnika na groblju, naročito čuvara. Čovek koji je živao pored groblja u Zemunici priveden je tokom pretrage, ali pokazalo se da skitnica nema veze sa zločinima. Operativci su uhvatili jedan par koji je izabrao egzotično mesto za vođenje ljubavi, groblje. Ljubavnici su kažnjeni i oslobođeni. Kepec je i dalje radio u blizini. Pošto su imali iskustva u istragama o Čikatilu, Sliku i Burcevu, detektivi su znali da su manijaci po prirodi kukavice i da se nikada ne bi usudili da novo ubistvo počine odmah. Jevsev je ponovo proverio kartoteku sa svim neuračunljivim osobama koje su počinile seksualno zlostavljanje i silovanje. I dalje nije bilo tragova. A klijent Jindijeva po klički Šapašnik. Umeđu vremenu, Šaširđija se pojavio u Volgodonsku, gdje je u svom stilu napao jednu ženu. Jindijev je shvatio da je Šaširđija ostavio tragove u šahtiju i odlučio da ode na proputovanje. U to vreme već je bilo 22 žrtve. Sve su preživele, ali imale su ozbiljne povrede glave. Nijedna nije mogla da opiše kriminalca, pošto je uvek napadao s leđa. Dodatne policijske snage priključile su se potrazi za Šaširđijom. Iskustvo je govorilo Jindijevu da će se sada dogoditi ono najstrašnije. Šaširđija, ponesen mišlju da je neuhvatljiv, bio je spreman da započne ubijanje. Ispostavilo se da je Jindijev u pravu. Samo dan kasnije Zlikovac je prvi put prolio krv. Olga Vinogradova, stara 12 godina, jako je zadobila smrtonosnu povredu, uspela je da pobegne. Ona je prva policiji opisala napadača. Bio je proćelovi čovek srednjih godina i dugih ruku. Pošto je uzeo Olginu tašnu i šešir, kriminalac je pobegao prema gradskom stadionu. Nekoliko udarnih timova poslato je na teren, ali Šaširđija je pobegao. Napravljen je fotorobot na osnovu svedočenja devojčice. Sutradan, još jedan napad. Isti čovjek napao je 30-godišnju Tatjanu Saharovu. Pošto joj je skinuo šešir, grudio je izbo nožem. Posle toga nestao je u šumi. Nekoliko sati tražili su ga u okolini, ali nestao je bez traga, kao duh. Žrtva ga je opisala kao proćelavog, onižeg čoveka. I ovaj nizak kiseo su se nasmešili prijatelji.
Сам же Карлик продолжал свои... Кепец је наставио са свирепостима. Нови језиви злочин угодио се у Цмилијанску. Спаљено тело 12-годишње девојчице, нестале 3 дана пре тога, пронађено је на периферији. Идентификовали су је према преосталим деловима одеће. Odmah posle toga, Amurhan Djendijev postavljen je na čelo operativno-istražne ekipe za pronalaženje serijskog ubice zvanog Kepec. Kolege nisu očekivali da će Djendijev prvo zahtevati spisak svih predmeta pronađenih na mestima zločina. Istog dana kolege iz Šaktija javile su da je izgušeni papir pronađen pored tela Ivanine škole. Odmah ga donesite. Djendijev skoro da je viknuo u slušalicu, nije sumnjao u to šta je pisalo. Stihovi: nisam odgovoran za ovu jadnu ženu, odavno sam ubijen, nema me među živima. Postojao je utisak da je Kepec namjerno ostavljao tragove imitirajući Čikatila. Ovo je bio poznat po tome da je na leševima demonstrativno ostavljao spermu, samo ovo je ostavljao stihove. Bio je ciničniji od svog prethodnika, pošto je činio sve drske zločine. Po danu, na periferi Šatija, ušao je u prodavnicu i ubio prodavačicu istim dugačkim nožem. Onda, mrcvareći leš, naneo je još nekoliko jezivih povreda, ali i dalje nije bilo tragova silovanja. Iz prodavnice je ukradeno samo 10 flaša vina i votke. Operativci koji su primili poziv pustili su psa tragača. Odveo ih je do najbližeg groblja. Tamo je pronađena Kepecova druga jazbina, kao i ostaci hrane, krvava maramica, torbica sa ženskom šminkom i crna beležnica. Ovoga puta nije bilo pesama, ali čudne zabeleške bile su podeljene po delovima: djetinjstvo, specijalna škola, zatvor, policija, suđenje, a ispod svakog su stajala imena i nadimci. Sam Kepec nestao je bez traga. Ponovo su detektivi morali da priznaju da je novo čudovište bilo opasnije od Čikatila. Andrej Romanović prvo bi namamio i zaveo žrtvu pre nego što bi je odveo na neko usamljeno mesto. Kepec je napadao iznenada kao kobra, ne dajući priliku žrtvi. Nikomu nije bio ravan u surovosti i umešnosti u bekstvu. Ali jedno pitanje mučilo je Djendijeva: zbog čega se kriminalac koji se nikada nije ponavljao vratio u Šakti? Da li zbog toga što je ovdje počela priča o Čikatilu, Kepecovom krvavom uzoru? Djendijev je sa vrhom posjetio predgrađe Šaktija i zloglasnu reku Gruševku. Ovdje je Čikatilo iznajmio straćaru gdje je počinio prvo ubistvo. Žrtva je bila 14-godišnja djevojčica. Nekih 50 koraka odatle živio je Kravčenko, koja je malo pre toga izašao iz zatvora gdje je bio osuđen za ubistvo i silovanje deteta. Kao što je poznato, Kravčenko je osuđen na smrt zbog zločina koje je počinio Čikatilo, njegov sused. Mnogo godina kasnije, Kravčenko je posthumno oslobođen optužbe. Čikatilova kuća smatrala se ukletom. Beskućnici koji nisu bili sujeverni bojali su se da ostanu u njoj. Na kraju su je srušili da bi uklonili sve tragove zločina. I dalje, svi izbjegavaju ovo mesto. Svi, osim Djendijeva. Čovjek lako može da poludi. Mi i slednici smo se okupljali, pili po decilitar votke i pokušavali da zaboravimo na sve. Saberem se po 100 gram votke, vipim i kako zabudiš se. Posle svega što sam video, imao sam 3 noćne more u manijacima. Video sam ih kako muče žrtve. Gde je sada Kepec radio? Umeđu vremenu i Šeširđe je nestao. Nikoga nije napao 2 meseca. Detektivi su zaključili da Šeširđe namjerno koristi nož i proliva krv kako bi zbunio istragu i svoje zločine pripisao novom rostovskom trbuseku, o kome su pisale sve novine. Kasnije je Šeširđe najverovatnije napustio rostovski region.
U sve dijelove Rusije poslate su poruke u kojima su pisali kriminalca koji je počinio preko 20 krađa, ali nije bilo povratnih informacija. Slučaj Šeširdžije mogao je da bude obustavljen, ali je Indijev odlučio da još jednom ispita Šakarovu, posljednju Šeširdžinu žrtvu koja je otpuštena iz bolnice. Nije bilo uzalud. Bukvalno je šokirala islednika kada je ispričala da je kriminalac imao veliki nož nalik bajonetu. Niski, proćelavi muškarac sa velikim nožem. Nemoguće. Šeširdžija i Kepec bili su jedna osoba. Detektivi su bili u pravu. Kada je jednom osjetio krv, Šeširdžija je lako mogao da postane serijski ubica. Ako je tako, Šeširdžija nije nestao, samo se od lopova pretvorio u serijskog ubicu manijaka. Samo dve njegove žrtve, Vinogradova i Šakarova, čudom su preživele. Ali gdje će i kada Šeširdžija Kepec ponovo napasti? Jevsejev i Indijev iznova su tražili bilo kakvu logiku u ubistvima. Iznenada je Indijev dobio inspiraciju. Ekipa je bila iznenađena kada je čula da traže vremensku prognozu za prethodna dva mjeseca. Nekoliko godina ranije, dok je proučavao prirodu manijaka, obrazac i ritam njihovih zločina, Indijev je zaključio da su regioni Rostov i Stavropolj u zoni stalnih naglih promjena ciklona u anticiklon i obratno, i da te atmosferske nepogode mnogo utiču na ljude. Čikatilo je sve zločine počinio po kiši ili malo pre oluje. Kada je stigao izveštaj, svi su bili zapanjeni. Datumi ubistava poklapali su se sa kišnim danima. Kao i Čikatilo, svesno ili nesvesno, napadao je po lošem vremenu. Na kalendaru bio posljednji dan aprila. Bio je posljednji dan aprila. Za 1. maj prognoza je oluja, ali koji grad u Rostovskom regionu će izabrati za sljedeći zločin? Da li će birati u istom crnom trouglu Šakti, Smiljansk, Salsk? Svi raspoloživi ljudi jedinice odmah su poslati u potragu za manijakom u sva usamljena mjesta, na groblja i obale reka i jezera. Žene mamci također su učestvovale u akciji. Bili smo u lovu na njega da ga kaznimo. Kada osjetite da ste na tragu ubici, to vam donosi veliko zadovoljstvo. Srce vam jače udara, ubrzano dišete kada osjetite da se bliži kraj. Prvomajsko jutro počelo je uobičajeno u gradu Salsku. Uprkos lošem vremenu, ljudi su planirali da proslave praznik prema tradiciji. Ali oko 10 sati stigao je hitan izveštaj. 20-godišnju Lenu Štefan napao je nepoznati muškarac blizu pruge. Slučajni svedok video je niskog muškarca kako vodi Lenu prema parku. U 13 časova Kepec je napao Valentinu Falko i Galinu, njenu 15-godišnju čerku, dok su se vraćale s groblja. Žrtvujući se, majka je uspjela da zadrži manijaka, dok je teško ranjena devojčica pobjegla i pozvala pomoć. Sve policijske snage angažovane su u hvatanju kriminalca. Devojčica je odvedena u bolnicu, nije mogla tačno da opiše ubicu svoje majke. Galina se jedino na putu prema bolnici setila da je ubičena leva ruka bila ofarbana u plavo.